prvoj epizodi. Možda bi trebalo da odeš do nekog lekara. Ivan ti je to rekao. Nije stvarno, sama sam. Sama? Pa da. A kako to da koristiš identične reči kao on? To je zato što te... Ja znam šta vas troje radite. Zanima me koliko ste spremni da radite sa mnom. Miri se jedno vreme. Naći ću način da te vratim u život. Zato što si mi još potrebna. Imamo goste pa da ih pozdraviš. U dnevni sobis. Ajde ste. Stigli su ti prijatelji. Igra sudbine. Večeras u 21. Na prvoj.